Na konto samog Davida Ajka, pošto su mnogi počeli da šalju linkove i da pričaju o tom čoveku, taj čovek 30 godina priča i sve što se dešava, dešava se ono što je proizašlo iz njegovih usta. Da li se neko od vas zapitao da čovek koji 30 godina priča još uvijek je živ? Da vas nije možda neko bocnuo i pitao, vidite, da li je taj David Ike pijun duboke države, da li on sprema ljude za ono što sledi, za tu neku novu budućnost, novu realnost? Da li neko razmišlja uopšte o tome? Čovjek koji je prc test izmislio, rekao je da prc test nije namenjen za otkrivanje bolesti, nestao je za 12 meseci. David Ike postoji 30 godina. Ja zaista nemam ništa protiv tog čovjeka, ali želim da čujem stav ovih ljudi. Ko želi da počne? Zariću. Pa, možemo da pričamo sad do zore šta mislimo, ali dokaz nema, ne postoji. Ne mogu da dokažem da li je to sad tačno, ali je moguće da je on čovjek koji radi neki posao za tu neku elitu i da bi... To je moguće, ali nemam dokaz. A s druge strane, zašto bi ga pustaju? Možda zbog toga što žele da diskredituju čitavu priču. Što i rade, recimo, sa reptilima. Mislim, kad on je puno toga dosta ispričao, još davno, i tada kad je pričao, to su ljudi ismejavali, kao danas što ismejavaju, recimo, reptila. A onda su danas sve to prihvatili, to što je on nekada davno pričao, isto je bilo ono teška teorija zavere. Sad, ne vidim u njemu to da je on neki sad špijun tu. Ja vidim recimo u Wikileaksu i Snowdenu da su, oni su njihovi. Wikileaks i Snowden, njih proganjaju, ovaj beži u Rusiju, ovaj u zatvoru, krije se u ambasadi. Oni su njihovi. A za ovog, pa recimo Alex Jones priča, pa isto je živ. Ne, ima puno ljudi kao tipa David Icke, Alex Jones i tako, ima puno ljudi, a živi su. Tako da ja nemam dokaz da li je on njihov. Nisam nikada ni pomislio da je njihov. To prvi put sad o tebe čujem. Zato je interesantno. Majdak, šta misliš o tome? Pa jeste interesantno. Da, pa znaš kako, postoji tri opcije. Što se tiče Alexa Jonesa, David Icke-a, takvih ljudi slični koji posiraju takve priče, koje mnogi nazivaju teorijama zavere, postoji jedna stvar koja je vrlo opasna, to je poluistina. Oni, ako imaju ta neka izlaganja koja su imali, dakle, to nije potpuna istina i ono što će nam uslediti, da su oni nešto predvideli, nego su nam samo dali tavan toliko koliko je potrebno da ne može svako da razume i da shvati, ali opet, istražujte, puste nam neke određene informacije. Rekao sam, postoje tri opcije, dakle, pošto istražujem ja dosta unazad i znam, ili me neko štiti, ili razume, znači, ili imaju pozadinu, neko ih štiti, pa ne može ništa da im se desi, dakle, kao što postoje ljudi koji nanose zlo i čine lošu u svetu, tako postoje ljudi koji čine dobro i praktično nešto rade, dakle sprovode se operacije širom sveta, postoji turska tajna služba, ali neću da ulazim sad mnogo daleko u to, dakle koja se zvanično ne vodi kao tajna služba, nego imaju svoje operativce širom sveta koji sprovode operacije. Dakle, i oni štite neke određene te ljude koji iznose neke informacije. Imate, samo navodim primjer da postoje službe koje štite svoje ljude, koje ne rade za zakon, ne rade za te zle ljude, ne rade, nego to su neke nezavisne organizacije, dakle, za koje se ne zna, zato kažem tajne službe. Sad imate situaciju, dakle, ili ga neko štiti, ili je njihov čovjek, pa govori, pušta tu poluistinu, da kažemo, jer im odgovara da imaju na terenu takvog čovjeka, kao što nas kroz filmove pripremaju, to moramo da razumemo isto, da dakle, kroz filmove su nam uvek, kada nam ne prikažu ovako neku tehnologiju koja izađe, oni nam kroz film puste nešto, dakle, što mi mislimo da je naučna fantastika, pa posle 15-20 godina se uverimo da to zaista postoji, razumeš? Znači,
Ili jednostavno to što on priča je totalna glupost, razumeš, pa im odgovara da priča, pa što bi ga i dirali. Znači, ali konkretno što se tiče samog Davida Ajka, ja upravo mislim da je nezavistan totalno, da postoji mogućnost da je više priklonjen tim, da kažemo, ljudima koji nanose zlo ovom čovečanstvu, nego da postoji opcija da ga neko štiti, zato što pušta dosta i tih dezinformacija. Znači, postoje stvari koje su se zaista ostvarile, postoje stvari dogodile, da kažemo, i sad u vremenu u kojem živimo, ali postoje dosta stvari za koje mi nemamo validnih dokaza, niti sad možemo takođe tvrditi za Davida Icke da je on, ne znam, bilo čiji čovek. Sasvim, ono što je sasvim sigurno, to je da svi ljudi koji rade takvu vrstu posla ili ovo što ti sad pričaš i radiš ovde, ili ja što radim, ili ne znam, Milan Zaric ili bilo ko, niko od tih ljudi ili ja neću da možda otkrijem ko štiti mene, da li postoji neka sila iza mene, razumeš, ili neko od vas, ili vi to radite zato što vi to volite, razumeš, pa ste nezavisni, pa i oni tamo sa te druge strane zakona znaju da vi nemate apsolutno tačne informacije, nego puštate poluistinu, što je jako opasno. Mnogo se kroz istoriju izokretala sama istina, da kažemo, i imali smo to prilike, ne poznavajući istoriju, mnogo smo stradali, imali smo ta stradanja. Ali da ne idemo mnogo u širinu, generalno takve ljude ili neko štiti, imaju jaku organizaciju iza sebe, operativce, ljude koji vode računa o njima, dakle, ili su pušteni tek tako da pričaju, mislim, istražuju danas, može svako da istražuje, na internetu imate previše informacija. Ja kad sam progovorio o Armagedonu, specijalnoj jedinici, o tome ne možete nigde, ni u jednoj knjizi da nađete, niti je David Dajk pričao o tome, niti na internetu, niti bilo gde možete da čujete o tome. Dakle, tad su restriktovali to, razumete? Da, Sada, jasno. Ovo je da. samo navođenje da ljudi malo razmišljaju izvan kutije. Goran Da. Fes je rekao da je danas jako bitno da se postavi pitanje šta je zapravo istina. Ali Apsolutno, ako se apsolutno. tebe nešto prezentuje tog tipa i ako se aludira konstantno samo u tom pravcu i ako imaš medalju za koju svi kažu da ima dve strane, a postoji ona jedna koja se ne vidi, znači ti imaš ljude koji su, dakle, limitirani. Ovaj razgovor je nešto što treba da ih navede da razmišljaju izvan kutije. Melek, Apsolutno, apsolutno, da. reci mi, Melek, vrate, za Moram samo nešto viđenje Davida Ajka. da dodam nešto, da mi ne ode misao. Može slobodno. U vezi Davida Ajka, to što kažeš, da li je njihov? Mislim da on možda nije njihov, da ima neki dogovor, da su oni njemu rekli, da je on nesvesno njihov. Jer pričao sam sa tobom kako funkcioniše svet i kako oni upravljaju nama kroz naše misli. Znači, da bi nešto bilo stvarnost, moramo o tome da mislimo. Moraju da imaju našu pažnju na te njihove planove. Na njihovi planovi nemoguće da se ostvare ako mi nemamo misao o tome. Šta oni spremaju. Tako da su, recimo, Orwell je napisao tu neku knjigu, priča se da je i on njihov, da je on u stvari nama dao to nešto, materijala da razmišljamo o tome šta će da se desi. Tako je, Jer ali da bi ta knjiga izašla, neko religija mora da je kaže... odobri. Da bi ta knjiga izašla, Molim? neko mora da je odobri. Pa da, a nije to jedina knjiga, imaš i onu knjigu što su skoro objavili prošle godine, on neki pisac američki ili engleski, ne znam, koji je predvideo ovo Wuhan 400, možda ste videli, na prvo je bilo. Pa onda kroz filmove, pa kroz pomoću Davida Ajka, da oni koriste to protiv nas. Da, žele da Zato ga kreiraju takvu puštaju. percepciju, da. Da, žele našu pažnju, žele da kreiraju stvarnost, jer stvarnost se stvara. A kako se stvara stvarnost? Ono o čemu niko ne misli i niko ne priča, to ne postoji. Nemoguće da postoji nešto ako apsolutno nijedan čovjek o tome ne misli i ne priča. To ne postoji. Tako da ja mislim da su moguće da su ona njega pustili, da i on sam nije svestan da je on
dobio tog prostora koliko ga ima, da bi, jer to sve što on priča, decenija, to se ostvaruje. On ništa nije sprečio. Da li je jednu stvar David Icke sprečio svojom pričom? Da kažeš, evo ovo nam je pričao i osvestio nas i sad smo mi to sprečili. Pa baš zato mislim da bi trebalo da se naglasi, da razmišljaju malo šire, ne samo o tom čoveku, nego pa generalno. Zato ja mislim da je bukvalno svaka priča o nečemu što ne želimo vodi nas tamo baš gde ne želimo. Razumeš? Da, da. Ako pričamo o stvarima koje ne želimo, mi ćemo dobiti te stvari, bez obzira što mi pričamo da ne želimo. Naravno, povratan odgovor univerzuma je uvek da. Sve ono kako ti želiš da reflektuješ svojim mislima, to ćeš privući. Frekvencija misli je toliko jaka da ćeš ti sam to da privučeš, da li to bilo zlo ili dobro. Pa da, ti pričaš o toj stvari sad, da li je to da ili ne, ta energija to ne razume, ti jednostavno misliš na tu neku stvar sad. I zato ja mislim da generalno oni nas, ovo što se cenzuriše po društvenim mrežama, znači staviš tamo nešto, oni kao ono, to ti je ono tipa, znaju one da je ljudska priroda, kad mu nešto ne daš, on hoće, ili kad nešto kriješ, on baš tamo ide da gleda šta ti to kriješ, razumeš? To oni zato rade, jer ja sam baš pratio recimo ovaj Nobelovac, lik Montagnier. Njega su na mrežama staviš, oni prekriju ono kao, a ovamo ga zovu na francusku nacionalnu televiziju. Ili ga prenosi Blitz, Kurir, i tamo ga ne kriju, znaš. Malo je providno, glupo, ali to... Pa nije, nego ljudi... oni žele samo da mi znamo. I sa našim ljudima imaš to slučaj ovde, sa doktorom Nestorjevićem isto. Pa da, ali ja mislim da to je manipulacija, to oni... Da se vratim na ovo, znači oni kreiraju na pomoću nas, kreiraju stvarnost, te svoje planove, oni zato ništa ne kriju, mislim, daj mi jednu stvar koju sad neko skoro negde, ej, vidi ovo, sve je javno, sve, oni imaju državne ove institucije, ove NVO, oni to sve drže na svojim sajtovima, to sve je javno. Da li je pažnja usmerena na nešto drugo, tako da ljudi ne mogu da dođu do toga? Čak i ako im je servirano. Pa čekaj, a šta i da dođe sad neko do toga? Mislim, reći će ti da si budala, da je to teorija zavere. Pa ali ako ti usmeravaš pažnju sveta na neke druge stvari, a na ono što je dato na tacni ne usmeravaš, dakle tu postoji problem, je li tako? Da je čovekova pažnja usmerena, da je čitav svet usmeren samo na jednu stvar, kao što je sad na nju, kako bi onda bila kreirana stvarnost? Pa usmeren je na ono što se ostvarilo i... Vrlo je lako znati šta će tek da se desi. Jer kad pogledaš ovako sad taj javni diskurs, ti možeš tu da zaključiš šta će da se desi za mesec, dva, tri i pola godine. Jer to o čemu se priča, to će da se desi. Znači, mnogo je umova, znači milijarde ljudi je fokusirano na jedno te isto. Znači to ne može se desi ništa drugo. Nego da, da. To. I ovo kažeš, juče sam pričao sa ovim Srđanom, na dve stvari nas usmeravaju, znači kad gledaš medije, mainstream, ovo, samo dve stvari ima, ili je seks ili smrt, znači seks, ono, perverzije, spinvaruše, pedofilije, pornografije, satanisti, ili s druge strane bolest, pomrećete, korona, virusi, sojevi. Samo te dve stvari postoje u medijama. Jer su oba dve perfektne za manipulaciju. Tako ono, imaš grupu ljudi, ono, seks, i on samo to, seks, klopa, život, boli njega, znaš, radi što... ili ovi što ne mogu više seks, oni se plaše bolesti i smrti, razumiješ? Za njih imaju smrt i bolest. A ovaj što ga zanima seks, pa njega ne, on se ne boji virusa. Kakav virus, on to ne prati uopšte, razumeš? I obrnuto. I zato oni forsiraju te dve stvari. To sam isto čuo da ono Goran Nitić drža neko predavanje. I zanimljiva stvar to, da se te dve stvari, ali to nije ništa novo, to se jako dugo, znači to ratovi, smrt, bolesti, ovamo, ove... Seks, blud, nemoralno. Da, samo to, ništa, nema ništa između. Žarko, uključi se, Žare.
Slušam. Jel znaš o čemu se radi? Tiče se samog David Ajka, znaš ko je čovjek? Znam. Kako ti gledaš na to čovjek? Pa ne znam, ja bih prvo da mi čistimo svoje dvorište, znaš. Pa on je u našem dvorištu. Pa u našem je dvorištu, ali... Da krokodilina. Nekako... Nemam neki stav, uopšte... Jedino što je čudno kod njega, bar za mene, to je ovaj... Da ja ne znam koliko on postoji, on jedno 30 godina sigurno, ako ne i više. Znaš, ne znam. Ovde su se ljudi hapsili za mnogo manje, ono, čim nešto zucneš, a on je, brate, opleo po svima i ništa, 30 godina tako. Jeste zanimljivo. Da, ali kažeš, dešavale su se neke male stvari. U intervju koji smo ti ja snimili rekao si da su tvojim ekipama gurali pištolj u usta. Šta se još pored toga dešavalo, a tiče se tih manjih stvari? Eto, taj David Ike priča krupne stvari, nije ispaštao, ljudi iz tvog okruženja jesu. Šta se to dešavalo? Gde misliš? U samoj hitnoj pomoći, ova... da. Samoj hitnoj pomoći, neke male stvari. Pa gledaj, Hitna ti je uvek bila firma naš, koju narod, neko se kune u nas, a naš ono pola-pola, a neko ne može očima da nas vidi, znaš. Kako je ko prošao sa nama? E sad, ovaj, da imamo neprijatnosti na ulici, imamo. Ali to niko neće da izađe na TV i da kaže, znaš. Da vozimo krševe, vozimo. Da nemamo opremu, nemamo. Znaš, da su plate mizerne, mizerne su. Ovaj, ono, kako bi ti rekao, da li sad reptili vode zemlju ili vode, ono, vodozemci ili ne znam ja šta, meni je, brate, sve jedno. Repove imaju i jedni i drugi. Pa jeste, znaš. A te neprijatnosti koje ste doživljavali, na to sam mislio. Te neprijatnosti koje ste doživljavali, to sam želeo da čuju, da čuju gledalci. Šta je to što, za čega su pazarili, a male su stvari? Znači, ovaj čovjek priča 30 godina krupne stvari i nikoga ne dira. Ne kažem, ja sam rekao, opet naglašavam, nemam apsolutno ništa protiv toga. Navodim ljude da razmišljaju svojom glavom izvan kutije. Dakle... Od mene ima samo čudne dolog. Prste. Ima čudne prste David Ike. Jeste primetili? Nisam primetio. Pa nisam gledao prste. Zadnji ima klip čudne prste kada su lomili. Mi moramo da znamo da je knez ovoga sveta Sotona i to je sasvim jasno. Apropo tome, puno ljudi ima koji biraju destrukciju, puno ljudi koji uživaju, kako ste već rekli, ko je pomenuo vezano za to što nam se nudi. Dakle, seks, smrt i bolest, tako? Da. Ovaj, samim tim ljudi to biraju po slobodnoj volji, to se i događa, sve im je dostupno. Samim tim je knez ovoga sveta olakšan posao da može da deluje putem svog medijuma, sam uticaj tog medijuma, kako, jer rat nije samo telom i krvlju, nego i duhovni rat vodimo, znači od postanka sveta, tako da mora da se razume i sam taj sistem uopšteno, kako oni nazivaju globalni, duboka država, mnogi nazivi postoje, postoji pravi naziv za to, ali oni ovaj generalno sve što imamo, dakle političare, političke partije, ne znam, organizacije ove, one, službe, vojsku, policiju, šta god, David Ajka, Alexa Jonesa, bilo koga, znači morate da znate da se sve događa sa razlogom, ništa nije prepušteno slučaju i da se ništa slučajno ne dešava. To što je David Ajk opstao 30 godina, rekli smo šta je posledica toga, dakle, ali u svakom slučaju, kao što postavljaju političare, tako im odgovara figura kao što je i David Ajk, ovaj, da li imali nešto protiv njega ili nemali, mene baš i ne interesuje taj čovjek, ali ovaj, generalno on priča svoju priču, svako priča svoju priču, važno je ponuditi kada se nešto ispriča i kada se ljudima da upozorenje šta će se dogoditi, važno je ponuditi možda i rešenje, ovaj, što većina ljudi ne nudi, niti traži rešenje. Opet, dakle, ovde je rešenje da se razmišlja izvan kutije, dakle, mi smo ti koji smo otvorili
tu liniju, razbijamo tu comfort zonu, dali smo rešenje i ko može da shvati, to je zapravo dato sada na tacni. Ali moram da napomenem samo da kao što postavljaju dakle političare, ne znam, ono vojskovođe, koga god, dakle tako postavljaju i te ljude. Isto tako kada im ne, onoga trenutka kada im ne odgovaraju, dakle oni ih uklone i pojavi se neki novi. Kao što je bio slučaj sa Bill Gatesom, kad su svi brujali o njemu, ja sam pravio isto video, pričao sam o tome koji da taj novac uopšte nije njegov novac, nego mu se pripisuje ta cifra. Kada su svi se uzdali da je Donald Trump spasitelj, ja sam pričao suprotno, ispostavilo se suprotno, nije nikog spasio. Znači nije nikakav spasitelj. Kada, mislim, ali opet to je dokaz da ljudi to zaboravljaju, da ljude to ne interesuje da razmišljaju van kutije. Ti si lepo rekao da damo ljudima nešto da razmišljaju, ali ljudi neće da uključuje mozak. Da, ovdje se nalazi rješenje. Znači, rješenje nije to da vi gledate sada klipove Davida Ajka i da se vi poistovećujete s time. Bravo. Ne, razmišljajte, evo, dao sam vam ljude, tu su ljudi koji odvajaju svoje vreme da razmišljate izvan kutije. Dakle, stav Zarića, stav Žarka, stav Nikole Majdaka. Evo sada Bojan Meleg može da kaže nešto o tome. Izvoli, brate. Može, moram samo ovo da kažem još. Onoga trenutka, ja kažem da se ljudi ne uzdaju previše, ne znam, Amerika, Rusija, Zapad, Kina, ovo, ono, Putin, razumeš i tako te stvari, zato što svi oni rade pod istim šatorom za isto gazdu i jednostavno onoga trenutka kada ne budu odgovarali, pojavi se ili kompromitacija, mnoge vlade su padale, mnoge vlasti su padale, mnogi vladari su padali zbog toga, ili jednostavno te fizički uklone, ako im ne odgovaraš. Vladimir Putin je pre toga bio operativac, obaveštajac, odnosno radio za tajnu službu. Nećemo da ulazimo u detalje, neka ljudi malo razmišljaju ko upravlja vlastima i ko postavlja svoje ljude. Tako je. Vidimo da su svi korumpirani. Da, ajmo da damo reč Bojanu Melegu. Izvoli, brate, pričaj na temu Davida Ajka i tvoj stav o svemu tome. Prvo bi se složio sa Žarkom što je rekao, prvo da sredimo situaciju u našem dvorištu. Za Davida Ajka svi znamo da on priča o vezi teorije zavere već preko 30 godina. I uglavnom sve što priča se dešava, to jest ide se ka tome da sve što on priča kao da nam daje unapred privid stanja šta će se dešavati. I oni ujedno to i rade. To je jedino što mogu da zaključim. Dakle, to nije teorija, nego ne postoji teorija zavere, nego samo zavera. Tako je. To je jedino što mogu da se nadovežem. Milan Zarić je rekao isto dobar deo, kao i Nikola. Tako da nema šta puno da kažemo. Tvoj sam izgrađen stav prema tom čovjeku i generalno za te neke, Žarko je spomenuo, ljudi su govorili mnogo mizerne stvari pa su pazarili za to, a ovaj priča krupne pa ga niko ne dira. Znači, ono, zato ti kažem, tvoj stav je izuzetno bitan da ljudi razmišljaju izvan kutije. Znači, ne ono da kaže sad upravo je taj Ackelada ili Žare ili ne znam, Meleg ili Majdak. Dozvolite sami sebi da odete u dubinu, dakle da razmislite o tome. Zašto sam ja pokrenuo ovu temu? Imam pitanje, nešto da ljudi razmišljaju. Znamo da se ljudi infiltriraju. Znači, kad postoje neka organizacija, oni ubace svog čovjeka i taj čovjek, naravno, ne znaju da je on tu ubačen da glumi tu da je s njima. I šta ako je, recimo, David Icke taj? Sad, ako mi gledamo nas, teoretičare zavere, antivaksere i sve to globalno, ajde sad da stavimo David Icke po strani. Ajde da se zapitamo ko je ubačen na našu stranu od njih. Koga su oni ubacili? Mora neko da postoji. Ajde, ne mora da bude David Icke, ali mora neko da postoji koji glumi antivaksera, koji glumi da je teoretičar zavere, koji trpi pritiske, koji... Mora neko da postoji, na globalnom nivou, neka jaka figura. To mora da postoji u Srbiji kao lažna opozicija, recimo, ali to mora i globalno da postoji. Znači, nemoguće je da nema ni jedan. Možda Orban. Orban, pa Orban za mene jeste. Znači, Orban za mene jeste njihov. Odavno, Orban.
Mislimo, on se kurči. Ja ne bih imenovao. Kurči se Orban Evropskoj uniji i oni ne mogu da ga počiste. Pa to ti je isto za vreme Austro-Ugarske, neki tamo iz Budimpešti, neki grof se kurčio Beču i oni mu, nisu mu uradili ništa, na primjer. Ja znam odgovor na to pitanje, koje je jedan jedini, a da je na našoj strani, od kojeg svi beže. Ne, ja sam pitao ko nije na našoj strani, ali glumi da je na našoj strani. Ko nije, a glumi? A... Ne, ko nije, a većina nas misli da jeste. Aja, ogromna većina. Kao što recimo u Skupštini Srbije postoje opozicija i vlast. I sad... Dobro, to samo na papiru, Zareću, složit ćeš se da važno, jedina zemlja u svetu koja nema opoziciju je Srbija, brat. Jedina zemlja koja nema je Srbija. Đilas je neka opozicija u Srbiji. Pa kako može biti Đilas opozicija ako se je za istim stolom i jede, brate, iz istog tanjira kao i... Nije za tebe, ali veliki broj ljudi, pogledaj tamo koliko ljudi to prati. Da, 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 to si upravo jeste. Mnogo ljudi je od Đilas opozicija. Da, da, da. I sve više ga guraju sada, ono, sve... A, Jeremić, Filas, to, kakva je to opozicija, mislim, to su lažnjaci. Ali mi to vidimo, ali većina ljudi to ne vidi. Eto, sad isto ovo, David Ajka, mislim, to bravo, on je naš, onda Wikileaks izbaci Depešu. Ja ne znam da li, ovo trebamo jednom da pravimo live, ovo Wikileaks Snowden, znači, čovjek, ne postoji mainstream na svetu. Ovo, CNN, BBC, RTS, Pink, koji nije... Pa pazi, oni kad počne dnevnik, oni ne kažu više poštovani gledalci, dobroveče. Oni kažu Wikileaks je obelodanio. Eto, globalno, svi mediji tako počinju vesti. Yes. Pa Wikileaks je obelodanio. I sad Wikileaks... Aj mi nađite jednu vest koju je on obelodanio da to ima neku vrednost. To su smiješno, uhvatio neki mail ili ne znam, neki... Aj mi nađite jednu vest o vakcinama od Wikileaks, na primjer. Ili nešto malo ovako, to ne postoje, samo neke gluposti. Ali ljudi misle, eno sad, pišu peticije da ga puste. On je negdje u nekoj vili, kakav zatvor, nije nikad ni bio nigdje zatvoren. Čovjek je Snowden, snimaju film u Hollywoodu o njemu. Bukvalno ga veličaju. Da, znaš kad bi ti došao u Hollywood da si protiv njih? Ne, počeli su svi da kače linkove Davida Ajka, ja čitam komentare i pristižu komentari, evo ga, rekao je, pa evo crtani film iz te godine. Jeste, i meni su to zvali. Znači, ljudi, sada ste se vi svi fokusirali na to. Ideja ovog razgovora je da razmišljate izvan kutije, ne samo na temu Davida Ajka, nego generalno. Uvek mora da se beži od onoga što se forsira. To ti je hipnotizer, kad želi da te hipnotizira, on traži tvoju pažnju tamo gde on želi. Ako ti to prihvatiš, ti si upao u hipnozu. Ako nisi, onda ne može. Tako ti je ovo što tako nama radi mediji. Znači, čim oni ono, držite lopova, vamo, odmah sklanjaj se, beži odatle. Lit je u Crnoj Gori, ono, beži. Što rekao Miroljub, to puče ti pogibija, beži odatle, čim te zove, gledaj. Znaš, ali šta vredi, pričamo nas ovde, petorica, kad milione upale Pink i gledaju tamo. Pa, što se tiče ovog kanala, meni je jako drago što je ta zajednica svesna. Eto, želim da svi vi koji gledate ostavite svoje mišljenje o svemu ovome dole u komentarima. Znači, bežite od fokusa, ono. Čim te tamo nešto preterano, uđi na Google, piši to i vidjet ćeš da svi to prenili. Znaš, ono prošle godine, ono lupanje Beograda, ono protiv zatvaranja. Brate, ono blic, to su svi prenosili. Meni se ljudi javljali koji veze nemaju sa ovim, nikada se ne bave ovim temom. Piše mi čovjek, kaže, brate, odo ja, kao ja nikad se s tim ništa, ali kaže, odo sad ja tamo na ulicu.
Razumijem, on uopšte pojma nema ko je to organizovao, ništa. Takvi su se tamo skupili, to je Vučić organizovao preko svojih medija. A da, pa oni imaju svoje ljude koji izazovu posle i nerede te. Da ih bate normalno, prvo te namami pa izazove nerede. Ne, pa nismo na dobroj strani sad. Sad niste, niste uopšte upućeni u materiju što se tiče julskih protesta. To je bila inicijacija mnogo ranije, nedeljama unazad. Slušaj, a eksplodiralo je. Nisi se me razumeo. Znači, postoji... Ne, hoću ti kažem da Blic o tome nije uopšte obaveštavao. Postoje mnogi protesti, dođu sto ljudi. Bravo. Ti sad organizuješ proteste i sutra dođu 100 ljudi, dođu 300 ljudi. Zašto dođu samo 300 ljudi? Pa zato što svi mediji ćute o tome. Da, hoću ti kažem da ovde niko nije znao za taj protest. Ako oni žele da ukradu te proteste, oni će da navuku tamo 20.000 ljudi. Razumem, oni će da navuku, ne ti kao inicijativa. Mediji su sila, imaju taj uticaj. Dakle, ja hoću da vam kažem da koren samog nastanka protesta nije bio pod potporom medija. Niko nije znao za te proteste. Jedini koji je obaveštavao o tom jeste Srbin Info do 5-6 ujutru, razumeš? Nigde nisi mogao da vidiš na mainstreamu. Drugog ili trećeg dana slagaću, mislim da je N1, brate, počeo. A ja sam gledao, uđi na Google i naći ćeš vesti. Blic je pozivao ljude, bre, da izlaze na ulicu protiv ovog Vučića. Možda nekoliko dana nakon, ali tog dana kada je ovaj izašao javno da kaže, mislim da je konferencija za štampu bila u 3 sata, on je u obraćanju rekao da zatvara Srbiju, da bi se za sat vremena stvorilo sve to. Niko o tome nije obaveštavao prvog i drugog dana, čak mislim da prvog i drugog dana niko nije, da bi možda trećeg dana počelo i da se emituje ono na klupama kad su tukli ljude koji nemaju dodirnih tačaka s protestom. To je N1 prenosio i kao predstavio se da je nezavisni medij. To je za sve nakon, znači, prva 3 dana. 72 sata, eto, niko ništa. A zamisli da je u prvi 72 sata neko znao nešto o tome. Da su svi brujali, kako ti kažeš. Dobro, evo samo da kažem vezano za to da je Blic izveštavao, moguće, nije to isključena ta mogućnost, to je ono nemačko-švajcarski list Blic koji je instaliran na ovim prostorima, izdajnički jedan list, ali nebitan je on sad. Znači, ono što je bitno da ti protesti, julski protesti koji su bili, koji si ti sad spomenuo, dakle, sve se događa sa razlogom i sve je teledirigovano. Dakle, to nije bilo, brate, dirigovano. To nije. Slušaj, Acke Lado, da ti kaže brat nešto. Znači, počelo je, ne, počelo je da bude. Pa ja znam, brate, pravo stanje stvari, ne možeš da meni pričati kad si ja bio među tim ljudima, brate, znam šta se dešava. Moraš da znaš, Acko, brate, jednu stvar, da oni imaju svoje ljude koje ubace između ne, vas. Ne, oni su napravili to, infiltrirali su svoje ljude na neki drugi dan i neki drugi način, ali to što je bilo rečeno, sedi, ne nasedaj, to je bio Sorošev potez. A ovo što ti pričaš za te ljude koji su infiltrirani, oni su postavili na platou skupštine navijače koji su bili tu, koji su bili jasno prepoznati, ljude, da bacaju kamenje. Ljudi. Ne, oni su bacali kamenje, vrate, na žandarmeriju. Vučić je sam sebe napao, vrate. I kad ali to se desilo tek kasnije, vrate. To se desilo tek kasnije. Znači, ja ti pričam za prva 72 sata. Sam koren problema, sam uzrok. To je za mene kao ono jurenje berberina, onog malčanskog, vrate. Ono smejurija. Pa ono poskupljenje goriva, počitaju Srbije auta. Pazi, u to vreme je to bilo u Albaniji, u Iranu, u Iraku, pa to čitavom svetu su jurili automobilima po ulici zbog goriva. Zumeš, to dogovorili se ovi iz Irana, Iraka ili iz Irana, mislim, i Albanije i Srbije da izađu na ulice. Dogovarali se preko Facebooka. Pa žuti prsluci širom sveta. Da, ali mediji su tu da to spinuju. Samo su tu da spinuju. Znači, neke stvari su se iznedrile, bile su vredne. Isto to je za psihologiju mase. Kako je nastalo naglo pražnjenje rafova sa WC papirom. Došli su dvojica likova, brate, sa mainstreama, uzeli su jedan telefon i uzeli dve, brate, one ogromne, ona ogromna kolica, imate taj video. Ogromna kolica, brate, i krenuli svi tako da uleću, znači da uleću i da skidaju, brate, njih dvojica, tako skidaju, brate, WC papir i trpaju u kolica. I ovaj kao snimio, kao snimak sa telefona i objavili na mainstreamu. Pokrenula se lavina u čitavoj Americi na konto same psihologije mase. Mediji su tu da spinu. Ali hoću ti kažem da sam uzrok nastanaka... Ja nisam kupio toalet papir. Da, nisi ti, ali je kupilo 6 miliona ljudi, brate. Pa mene je bilo sramota da kupujem u to vreme toalet papir. Da, ali to se posle odrazilo na Srbiju gde nisi mogao u prodavnici da nađeš jedan kvasac da zamestiš hleb, brate. To su mnogi zaboravili. Jel, ja si kupovo kurir.
Znaš kako, ovaj, oni ne ima džaba ovde na ulici, bro. Konkretno ovaj, mediji rade svoj deo posla, politika radi svoj deo posla i oni su svi povezani u saradnji, dakle, ovaj, sigurno da su protesti urodili plodom i da ljudi izražavaju svoje nezadovoljstvo, to je sasvim okej, ali treba nešto i praktično po tom pitanju se uraditi. Ja, nešto mi je ono sinula ideja isto i mnogo puta, dakle, umjesto što samo šetamo i to radimo, dakle, daj ti, naravno, te ljude ovaj, koji promovišu takve stvari, koji promovišu samo smrt, destrukciju, bocku i tako dalje, dakle, ajte da odemo mi njima lepo tako na kuću, razumeš, pa i kao što oni nama oduzimaju decu, ne znam, niko o tome ne priča, ovaj, kao što oni nama dolaze na kuću i tako dalje, ali nebitno sad skroz, neka ljudi malo razmišljaju o tome, neka se zapitaju, neka vide šta se dešava po Srbiji, koliko ljudi ostaje bez svojih domova, ovaj, naravno svi se prave mutavi, komšiluk ćuti. Ne, ovo što se desilo u Francuskoj, dakle, to što je izašao Macron i rekao ne možeš u prodavnicu ako nisi vakcinisan, ne možeš svamo, ne možeš tamo, ne možeš da radiš. U Srbiji ste već imali pre 6 meseci, javit će se ljudi u komentaru koji su takođe pre 6 meseci pisali, gde su pozvali njihove ovaj, ćerke, gde su pozvali sinove na intervjue za posao, gde su evo, jedan od uslova naveli to. To se sve progresivno i postepeno radilo. Sada imamo Francusku koja je prva ovaj, dobila, jel jasno, crveno na belo, da ne možete to i to bez vakcine. Ljudi su tamo krenuli masovno da izlaze na protestima i gaze, uništavaju ih ta policija, mislim policija kao policija radi ono što im se naredi i to što im je jel, šef rekao. Ali što se tiče samog naroda, kada ti izađe 100.000 ljudi na ulice i kad to krene da se širi od Montpellier preko Marseja do Pariza i tako dalje, dakle ono je model koji treba da se preslika na Srbiju. Zašto je ovdje došlo do retrospektive jula 7. Da bi se opet ljudi naveli da razmišljaju izvan kutije, jer ono što će doći ovdje kod nas u Srbiji treba da svakog zamisli i da svaki sljedeći potez koji budemo radili svi mi bude pametan, da se ne bi to dešavalo. Znači, onaj potez što je bio Sedine naseda i inicijacija je bila Soroševa, koja je da. I uništila, ugasila te proteste, međutim, pored toga bilo je infiltriranja drugih raznih ovaj, faktora koji su direktno uticali na to. Ovo, znači, tema kao Francuska je nešto što sledi i ovde. Mi u svom dvorištu imamo mnogo više problema. Prvo kao najveći problem, navešću cenu goriva, drugo su kradene bebe, možete da poređate kako želite. Znači, ja ću navesti neke od problema. Znači, cena goriva, kradene bebe, prisilna vakcinacija, uslovljavanja na raznorazne načine, dakle, novi zakoni, promjena ustava, sve sa jasnim ciljem. Imate čovjeka koji je izašao javno i rekao, mene sprečava ustav da ja uvedem prisilnu vakcinaciju. I imate Francusku koju je čovjek rekao, znači, evo, rekao je svima, ne možete to i to, zato što niste vakcinisani. Da, to je nešto ja uviram, evo Majdak imaš reč, slobodno. Da, evo poruka koja je stigla ovaj, baš danas i komentar jedan ispod videa koji je ostavljen, kaže u Francuskoj je obavezna vakcina, ostacemo bez posla, imamo rok do 15. septembra, opšta ludnica, narod je uplašen, trče kao ovce, kaže ono po ulicama, bukvalno ganja ih tamo, žandarmerija, policija njihova, e sad postoji mogućnost, kao kod nas što se dešavalo, ja ne znam da li bi mogao ti, Aco, da potvrdiš to, da li su pripadnici ono drugih vojski, da kažemo, ili drugi državljani dolazili, oblačili naše uniforme i tukli narod. Dakle, postoji ta mogućnost da dolazi ono pacna vojska, stranci da dolazi i da tuku te ljudi u Francuskoj tamo koji izražavaju nezadovoljstvo, zato što se vrši ta diskriminacija. Što se toga tiče, treba samo da se opet narod podsjeti na ono što je već zaboravio. Šiptarske žene su na svojim Facebook profilima bile počastvovane i izuzetno iznenađene i baš bile ponosne na svoje muževe koji su iz Beograda sa julskih protesta slali slike u uniformi Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije. S druge strane, mi kao jedna mala zemlja imamo negde oko 40, o tome je pričao Milan Domanović, bivši pripadnik Ministarstva unutrašnjih poslova, da mi imamo unutar Srbije negde oko 44-5 hiljada ljudi koji rade u samom MUP-u. Znači, mislim da je tada računao i SAJ, i žandarmeriju, i sve koje posjedujemo. Ovi koji su, dakle, na raspolaganju za delovanje, mislim da je između 35 i 38 hiljada. E sad, kod nas u Srbiji koliko stanovnika ima, koliko njih?
šta je urađeno? Povučen je potez i ti ljudi su zvati sa svih strana, znači dolazili su random ljudi koji su sve i svašta radili. Ako pogledate te snimke, znači nije bilo humano da ti vidiš neke tako stvari, da ti vidiš grupu ljudi, znači tipa 40-50 ljudi koji gaze jednog lika koji leži dole. To su pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova. To su pripadnici koji su na platnom spisku svih nas. To su naši pripadnici. Pa koliko ih je bilo? Sad sam se pogubio. To nešto pripremamo se pa da krenemo ili šta? Pa Zariću, s obzirom da si ti u Švajcarskoj i da nemaš uopšte, nemaš dojam o tome kakva je situacija mimo mainstreama ovde, ljudi su nezadovoljni, čak i onaj koji ima prihod od 100.000 dinara već planira i razmišlja da izađe. Najverovatnije da će izaći nešto mnogo veće nego što je bilo 7. jula. Ovde se tiče samog lokala, da će ljudi početi u svojim opštinama, u svojim mestima, selima da izlaze napolje, da izraze svoje nezadovoljstvo. O tome se radi. Zato se ljudi navode da razmišljaju ponovo pametno, jer nismo pametno radili, nismo pametno razmišljali i možda nam se obije ponovo glavu. Znači sledeći put kad se bude izlazilo, bit će presudno. Znaš kako, ja vidim na to. To sad neće mnogima da se svidi, ali ja tako to vidim, ne mogu drugačije. Francuzi su već jednom doveli Napoleona sa revolucijom. Znamo ko je bio taj Napoleon posle toga. Znači, taj narod je navodno revolucijom doveo Napoleona. Pa su Rusi doveli Lenina, pa smo mi Tita, Nemci Hitlera, pa smo doveli Dosovce, Osmanlije. Ja mislim da je nemoguće da je 100.000 ljudi izađe na ulicu i 200 i 300.000 ljudi i da urade nešto dobro. To je nemoguće. To nikada se nije desilo u istoriji čovečanstva. Pa dobro biti neće, ali ovim razgovorom želimo da ludiramo na njih, da pametno povlače poteze, da ne sedaju na takve ljude. Uvek je bilo gore, znači u istoriji čovečanstva je uvek bilo gore kad su ljudi, navodno to izađe ogroman broj ljudi i posle toga uvek je bilo gore. Pa pazi, 70%, da, 70% ljudi bi volelo da bude i vođe tih protesta, a 30% možda je operisano od toga. Lako ti ubace oni, pazi, 100.000 ljudi, znaš ti koliko tu ima, to su 100.000 drugačijih viđenja, ti ne možeš danas da spojiš pet ljudi da se nešto ujedine, zamisli 100.000 ljudi, pa ti oni to uguraju još stotine njihovih, pa znači nikada se nije desilo da to nešto dobro izađe. I onda ti ukradu proteste na kraju. Znaš, verovatno, nije verovatno, u nekim početcima taj narodni bunt i onda to krene i onda na kraju oni ukradu i dovedu Napoleona. Razumiješ? I opet se narod negde uzbuni i oni na kraju, znaš, dok ono narod odradi sve i onda oni dovedu Hitlera. Znaš, uvek su dovodili svoje ljude na kraju. Uvek su narod izigrali. Jedino je ovaj Gaddafi je uradio, Gaddafi je došao na vlast uspešno. Znate kako je došao Gaddafi na vlast? Kaži. Gaddafi je sa nekih 70 oficira, znači nema narod, nema Facebook, nema ajmo da rušimo, ajmo ulice, parole, ne, on se skupio sa 70 oficira, upao tamo, pohapsio bagru, ovi su drugi pobegli i tako došao na vlast. Ima 300.000 ljudi. Znači, vlast u Srbiji... Dobro, u tom vremenu tim oficirima nije ni odgovarala ta vlast u tom trenutku, zato su se oni organizovali sa njim. Izvoli Žare, hteo si nešto da kažeš, Žarko? U Srbiji ili Americi ili Nemačkoj, bilo gde, samo na taj način možemo skinemo vlast. 50 ljudi, ne treba više, 100 ljudi, to je već mnogo. I uđeš tamo u skupštinu, vladu, MUP, generalštab i to pohapsiš u tišini, u televiziji, evo ovo sad ko pustiš javno, hapsićima, ako ih jebe, ja samo pričam kako bi to moglo,
ne sloboda izdržavanja, stav 10, znači, Evropska konvencija o ljudskim pravima, pre nego što pokrenu potez, dobit će 5 prekršajnih prijava i 5 tužbi ćemo pokrenuti nas petorica, razumeš, ono, naći ćemo najjači tim advokata koji će nas podržavati, slobodno možete da povlačite. Ovim što nas gasite, time ugrožavate Evropsku konvenciju o ljudskim pravima, član 10 za slobodu izdržavanja, svako ima pravo da kaže svoje mišljenje. Dakle, mi ovde nismo nikog ni na šta pozvali, nismo nikog uvredili, ni na kog nismo prst uprli. Što znači, se toga ideja tiče, mi imamo pravo da pričamo o tome. Da li se to nekom sviđa ili se ne sviđa, stvari individue. Izvoli, Zarić, ajde nastavi. Nas petorica bi mogli da uhapsimo skupštinu. Da, falili bi da još par ljudi. Evo, javite se, pozivam ljudi da se jave u komentaru dole ko je raspoložen da, da krenemo u uhapšenje. Znači, ja sam to računao, skupština, šta ima skupština, vlada, onda ima ovaj ministarstvo unutrašnjih poslova, imaš generalštab, imaš RTS, Pink, tako par televizija. Happy. Pa trebalo bi tu 70-80 ljudi, vrate, i ono na tajming, kažeš sad. I za 5 minuta, vrate, nema, gotovo. Ćao. Pališ kameru, javno se obraćaš nacije preko RTS-a, kažeš vlada, pala vlada. I onda ide onaj džingl, ono, pala vlada, bajaga, ono dok otpeo... Nemoj bajagu, ono... brate moj. Pa da, ono, oko 30 ljudi je dovoljno za hapšenje, ono, jel da bi se... Pa tako ono... se menja vlast, brate, nema da. Menjaš ti vlast, ulica, 100.000 ljudi, onaj tamo... Pa oni neće tek tako, brate, da, da odu, brate. Isto kao što ovaj David Icke 30 godina priča, tako i ovaj 30 godina, ja brate. Ja sad izađem radio na, na tome ulicu, da dođe do ovde. Izađem na ulicu, tamo 100.000 ljudi, 8.000 njih su za Đilasa, 5.000 za Jeremića, onih za Radu, znaš... Onaj žali za Titom, brate, neki onaj, žali za Titom. Onaj me zove druže, on još boluje tamo, pionir, štafeta, znaš, i tako ih imaš... Istina, tu, istina, onaj, onaj zilot, onaj ateist, onaj budista, onaj gleda u sunce, onaj ne jede meso... Joga, meditacija. Napada satanizam. Ovoga što jede meso, muči životinje. Razumeš? To, mi smo totalno ona rimska podeli pa vlade, ona divide et impera. Znači oni su nas toliko još samo da se sami sa sobom podelimo. Ono, da. Na individualnom nivou. Znači, a vidiš, oni rade, da, oni rade na podelama da bi huškali. Ako nemate ništa protiv, ja bih reč prepustio Žarku da pričaju ova dva čoveka malo. Izvoli, Žare. Pa mislim, uglavnom se slažem sa svima, znaš, a najviše se slažem u stvari sa Milanom, da veliki broj ljudi nema šanse da dovede nešto dobro. Jedino kako možda može ta masa ono da se kanališe. Jer ako pogledamo kroz istoriju, brate, šta su oni nama prvo uzeli da bi nas doveli do ovde gde smo sad? Uzeli su nam prvo crkvu, brate. Ti kad pogledaš, brate, to je bila jedina institucija koja je mogla da okupi narod oko krsta, brate, znači oko molitve, ovo drugo sve, znaš, ono, ti kad nemaš crkvu, nemaš više ni školu, nemaš zdravstvo, nemaš policiju, nemaš prosvetu, nemaš ništa, brate. Ili da kidnapujemo crkvu. A što recimo sad crkva nije stala, dobro, nije stala ono nego zatvorila kad je trebala da stane uz narod. Pa to ti je rekao Žarko, zato što su nam uzeli crkvu. Oteta nam je, brate. Oteta. Uzeta. Dobro, ovaj, u svakom slučaju, znate šta je najveći problem tim, da kažemo, kako ih nazivamo globalistima, znate šta je njihov najveći problem? Kada ste deo elite, znači kad imate mnogo veliku moć, mnogo novca, a to nema puno ljudi, to ajde da kažemo možda ajde neki i 200 ljudi. 1%. Da, 1%. Znači vi ste u manjini, vas je malo, vi ste deo elite. Kada ste deo elite i imate ogromnu moć i ogroman novac, vi niste više deo društva. Dakle, niste ono deo ostatka sveta. I vidite da to društvo postaje sve brojnije i brojnije, a vas, vi ste manjina, pa ste počeli između sebe da se razmnožavate, ne uzimate ženu iz druge porodice, dakle, to imamo slučajeve tamo sa Rockefellerima i Rothschildima, da oni dopuštaju to da se između sebe žene udaju, dakle,
kada postajete deo, znači toga, znate da imate moć, imate sve, ali ste brojčano manji, znate da masa može da vas dobije. Onda ste vi u strahu što populacija raste, onda se radi na toj, možda se priča o toj reči. Depopulacija, naravno. Da, radi se na depopulaciji, da ne bi nas bilo brojčano, s obzirom na to da kada bismo uključili razum i kada bismo došli svesti, kada bi se probudili, kada bi bili ujedinjeni narod, a ne da padamo pod to da nam oni bace kosku i da mi uporno vadimo oči jedni drugima, radi se na podelama, baš zbog toga mnogo ratova se vodilo i stradanje je bilo baš zbog toga pod navodno religije, vere i tako dalje, i svi su oni u pravu između sebe, nebitno, vrana vrani oči ne vadi, nikad ne čujete da se između sebe kolju, svi su oni mnogo, neću kažemo postanka, ali mnogo nazad, svi zajedno, svi skupa, svi sarađuju, to je jedan deo elite koji je u strahu što nas je više. U jednom trenutku će da se prebaci taj deo, taj broj, bit će nas više od 10 milijardi na ovoj zemlji. Oni uporno pokušavaju da rade na toj depopulaciji, međutim u jednom trenutku će taj broj da se prebaci, zato što nije lako iskontrolisati sve, a opet s druge strane, kažem, boje se baš zbog toga što nas je više, i kad bismo se zamislite svi ujedinili i da uključimo mozak i razum i da shvatimo da je to prevara, i mi vidimo da su ti ljudi u manjini i vidimo da nije ispravno raspoređena ni hrana, ni novac, ni moć, ni bilo šta nije ispravno raspoređeno. Dakle, 40.000 i nešto ljudi na svakog dana, na dnevnom nivou umre od gladi, a ne znam, neko tamo ima para da cepa, razumeš, da rasipa i hranu, ne znam, da baca u kantu za otpadke. To je bruka i sramota. Mislim, ali nije ispravno raspoređeno. Znači, na ovoj planeti možda živi 30 milijardi, da svako ima da jede, da pije, da živi lagodno, da ima svega u izobilju, dakle, samo ukoliko se to ispravno raspodeli. Pošto nije ispravno raspodeljeno, zato nam se dešava što se dešava. Šta je još problem? Da, sve apropo te depopulacije, dakle, jake porodice. Svi forsiraju i preko medija i preko novina i tako dalje, ne znam, lepo je samostaliti se, ne valja živjeti u zajednici, znaš, ne znam, pa šta ćeš ti da živiš, ne znam, tu u domaćinstvu sa ocem, sa ovim, sa onim, razumeš? Znači, daj odvojite se, idite tamo, razumeš, ne znam. Nekada su bre ljudi gradili, bre, znate kolika imanja su bile, kolike kuće, što kaže, velike kuće, 13 članova u porodici, razumeš, jake porodice, složne, komšiluk dobar, narod dobar, složan,